Kakav je kvalitet vode Zavojskog jezera? Ono što možemo da kažemo, da je Zavojsko jezero rađeno, znači, u toku avgusta meseca, odnosno voda iz Zavojskog jezera. Ona je druge klase, znači sa dobrim ekološkim statusom i moram da naglasim da je samo zbog jednog hemijskog parametra voda skliznula u drugu klasu, inače bi bila prve klase. Tako da je izuzetno dobro kvaliteta voda sa Zavojskog jezera za kupanje i rekreaciju građana. Za Jermu smo, čini mi se, već govorili, ali eto da ponovimo. Jedino u reci Jermi mi i u reci Nišavi mi smo našli treću klasu kvaliteta površinskih voda. Dosta građani jednu i drugu reku koriste za kupanje, za izlete, znači, na tim rekama. Obe reke, odnosno voda u obe reke, i u Nišavi i u Jermi, je treće klase sa umerenim ekološkim statusom, što znači da može da se koristi za kupanje i rekreaciju. Zavojsko jezero druge klase, vrlo malo je hvalilo da bude prve klase. Kažem, takav je naš pravilnik da ako samo jedan parametar od dvadesetak koje radimo bude druge klase, cela voda ide u drugu klasu. Tako da mislim da je neopravdano Zavojsko jezero skliznulo u drugu klasu, trebalo bi da bude prva. Što se tiče Dag Banjice, i to je jedno mesto gde građani veoma često ga koriste za kupanje, uzeli smo vodu i sa ovog mesta. Možemo da kažemo da je voda u Dag Banjici, tad kad smo je uzeli početkom avgusta, bila prve klase. I radili smo Temšticu, to je još jedna reka koja se koristi na našem okrugu u ove svrhe. Reka, voda u reci Temštici bila je druge klase sa dobrim ekološkim statusom i građani su bez ikakvih bojazni po zdravlje mogli da je koriste za kupanje i rekreaciju.